Mislim, meni je drago da je Skupština to primila na taj način. Kao što vidite, izbori su bili iscrpni, mislim, razorok i finansijski, sve je otvore, neka vrsta nagrade i priznanja za ono što činite. A kako ocenjujete početak ove sezone? Je bila juče pakleno, pogotovo na Vračaru? Pa ja sam naknadno video drugo poluvreme, prvo sam gledao, drugo poluvreme sam video tek naknadno pregledao bila Skupština, kao što znate. Ja mislim da to je jedan od najtužnijih i najtežih trenutaka srpski fudbal. Jednostavno, to se više dogodilo, to je katastrofa. Ja ne mogu da kažem koliko poruka, koliko je stiglo meni, koliko je zapanjenost ljudi, jer ono što se dešavalo, to spada u oblast čistog kriminala. To je prvo od tih antisportskih izjava koje je davao Terzić, onda od toga znači, da garantuje prvenstvo, postaje jasno na koji način se može garantovati prvenstvo. Drugo, ovo je stvarno velika bruka i sramota. Ja nisam u svom iskustvu, 70 godina pratim fudbal, punih, i znam šta se dešava u svetu i znam šta su nameštene utakmice i čuo sam i čitao, i ima čitavi romani, i poznavao sam Žarovskog i tako dalje, te razne ljude, ali ovo, i čuo sam i njegove priče, i druge priče, ali ovo nikad, ovo nije viđeno. Ja mislim da su igrači OFK Beograda demonstrirali da se šta se dogodilo u polu vremenu, da su demonstrirali svojim nečinjenjem, a i oni neće da pristanu na ovo što građe. Ovo je jedan antisportski čin, ovo je kraj regularnosti fudbala, ovde nema govora o tome, ovo je, a da ne govorimo o kladionicama. A ima li dokaze za to? Dokaze ima, ovo se vidi. Nisam ja tužila da tražim dokaze, ali, znate, to je sad drugo, ima li dokaz? Ima. Ono ko je video, ko isto zna o fudbalu, on ne spada u fudbalsku igru. Dokaze, znači, može dokaze čovjek da nađe za ovo i za ono, ali mi smo sad na aerodromu. To je dokaz. Ono što je juče bilo viđeno, što sam vidio, to je, ja što sam ja video, vi ste videli, ja ne, mislim da nema ni jednog komentara, koliko sam video u novinama, nema ni jednog komentara, nema ničega, konačno, eto i Pedro da je Fudbal Savez Srbije nešto, i to se mora reći. Ovo se mora stati na put, inače, ovo je, ja naravno ovo govorim, sada meni je interes pre svega utakmica, neću da sad ta nepravda se svaljuje na ove momke, njihova pleća, da vide da je nešto unapred rešeno, ali ovo je drastična krađa i ovo je čist pek protiv svake igre i da ne ponavljam sto puta, imajući u vidu kladionice.